ali je nadošla, ej. Prošle nedelje bilo bolje, iskreno, ali došlo. Jel grize, ej? Brate, 4 ujutru, ono, užas, 20-30 ljudi bilo sigurno. Pet samo, ne možu pada biti. Brate, ja ti paljaš samo malo više vode. Da, da, da. Pet samo, brate. Ono, ubijam. Brate, da ja tebe ponudim jednim pivom, otio sam ga prošle nedelje u jezeru, ladno kao zmić. Ne, ja sam došao pet sam ne da pijem. Aj, vi si bolet, pa je popišeno pivo, pogledaj, kapitalac. Ne. Ovo ja ću dva, što je. Palit ću još jedan sam. Samo molim, tiše još molim. Nije problem. A? Šta gaješ? Pa šta je to, ni glavu nema. Pa, znaš kako, ja kad pecam, ja isključivo pecam, samo očišćaju ribu. Joj, kad tebi čiča sa čorbicu jednu skuva, kao u krčedinu 2010. Zlatna medalja. A boga mi, ovaj kapitalac, pa 4.300. Nema 4.300. Šta je vrni? Ti ženi, kaš koliko. Aj zdravo. Pozdrav svima, danas ćemo spremati jedan poznati riblji specijalitet, izuzetno cenjen, spremamo smuđan na smederevski način. Počnemo odmah, ovdje imamo tri lepa komada fileta smuđa, radi lakšeg forlegovanja konobara, mislit ćemo na jednake komade, tačnije na pola, kako bi konobar lakše forlegovao gostu u tanjir. Trudite se da vam svi komadi budu približno jednaki. Zatim, malo učinjavamo, malo bibera. Zatim, malo limunovog soka. Zatim ćemo ostaviti ribu kratko sa strane. A mi nastanemo dalje. Tasku malo prebrišemo. Igalj. Dajemo se greje. Ostavite da se lepo zagreje. Crni luk. Seckamo na ribanca. Zatim, braziluk, također na ribanca. Zatim, beli luk, na listići. Tikvica, ona nam je tu da da garnituri gustim, nju seckamo također na listić. Sad, što se smuđa samog tiče?
po mom mišljenju, najbolja, definitivno najbolja rečna riba, tačnije, ima najkvalitetnije meso. Iz prostog razloga što se hrani drugačije od svih ostalih rečnih riba, poput šarana, soma, koji bukvalno jedu sve što stignu. To je kod smuđa ipak malo drugačije, on je predator i isključivo jede ribu koja živi. Ima izuzetno oštre zube, i beraja su mu jako oštra, tako da prilikom čišćenja i filetiranja smuđa morate biti izuzetni. Zatim, paprika. Što više boja, lepša garnitura izgledati, bit će bolje. Seckamo na žilije. Jabuka, ona je tu da garnituri da tu slatkoću, ujedno i dozu kiselosti. Nju seckamo na sitnije listiće. I još jedna stvar naravno za garnituru je paradajz. Po pravilu treba bi da ga prvo oblanširamo, pa zatim da ga očistimo i dodamo garnituru. Međutim, nije striktno, nije obavezno, samo jedna stvar koju moramo da uradimo jeste mesnati deo, tačno imaj semeni deo paradajza da izvadimo, on nam neće biti potreban i koristimo samo ovaj spoljni deo. Koji ćemo iseckati na sitnije kockice. Povrće za garniturom je spremno, ulje se zagrijalo, crni luk, beli luk, pravi luk. Odmah začinjamo malo soli, malo bibera. Pomešamo i pustimo da se luk malo bibera. Zatim, paprika, ona je malo tvrđa. Odmah od luka, treba će malo duže da nešto dok nameša. Jedna ovakva interesantna informacija jeste da je smuž izuzetno cenjen u sportskom ribolovu i da se na godišnjem nivou u Evropi uzgoji pa negdje oko 11.000 tona smuđa. Zatim, malo oregana, daćemo lepo aromu. Za nas koji volimo malo ljuće, samo paprika. I naravno, ljuta patričica si. Ostavljamo da se sada sve zajedno lagano restuje. Zatim, ćemo malo delu vina i ostaviti da alkohol ispari. Sve sjedinimo. Fon ćemo sloniti sa strane i stavljamo tiganj koji ćemo opet čiriti. Stavljamo da se greje, fon će da bude prelo, naravno. Što se naše garniture tiče, alkohol je ispario i paprika je omešala. Odmah dodajemo tikvicu. Dodajemo jabuke. Sve to lepo sjedinimo. I odmah ćemo naliti malo fonda. Znamo da smo dosadni sa fondom, ali verujte mi, bolje od vode, to je sigurno. I naravno, pravite ribi specijalitet, fond, nemojte stavljati nikako pileće meso, juneće itd. Već isključivo riblje kosti, na primjer, koje su vam ostale, ili samo kopće.
i pred sam kraj. Nice. I par da ispite. Garnituru ostavljamo da se lagano izrestuje do kraja. Pijen se zagrejao. Na strani kože najpre. I zadržite ga par sekundi, jer prilikom dodira sa vrelim uljem, riba se skupi. Malo zadržite. Ribu ćemo samo opeći sa obe strane da dobije lepu boju. Nećemo je peći do kraja, tačnije pržiti, zato što kasnije ide puré. Garnitura je gotova, isključujemo, sklanjamo sa strane da se malo prohladi. Ribu ćemo okrenuti sada na stranu mesa. Samo pažljivo. Dva parčeta ćemo ispržiti do kraja. Iz prostog razloga ćemo raditi servis dve varijante. Jedan na malo moderniji način za jednu osobu, a drugi će biti klasičan način sa zapecanjem u redni za višu. Dok se bi prije prži, mi ćemo polako krenuti da pakujemo garnituru. Prvo, vrlo malo, prvi sloj na dno posude. Trudite se da ako zahvatite, zahvatite sve povrće, da ne preovladava samo jedna vrsta. To je dovoljno. Zatim, muđa koga ćemo peći, skidamo. Onda pačeta ćemo ostaviti da se ispeku do kraja. Zatim, pakujemo pačete tače. I ponovo slažemo garnituru. Zbog pola sušnje. I to ovako lepo spakovano ide u rernu na 200 stepeni 20 minuta. Dok nam se jelo peče, mi ćemo servirati sada za jednu osobu na malo moderniji način. Prvo ćemo staviti u ring garnituru. Lagano skidamo ring. Jedno parče ribe na jednu stranu, drugo parče na drugu stranu. Ovdje bi bilo poželjno da imate neko mikrovilje, mikrorašak, ali mi ovdje imamo lep zeleni matovilac koji će odjednako lepo otvoriti. Smuđa smederevski način serviran za jednu osobu i za više osoba. Ako vam se svidio ovaj klip, naravno lajkujte ga, ostavite komentar i pretplatite se na naš kanal. To je to. Ođe meni 470 bro, krulo. Kakav rode travi, kakav kupu. Bože, šljiva. Šljiva vrede u litre, ne u grame. Šta je ovo? Ljudi bre, pa gdje je moj smuđ bre, pa 4,370 bre, 9.